Na scenu izlazi Adna Svraka iz Sarajeva, konkretno Vogoš je u pitanju. Devojka ima 20 godina, ovde su tata i mama, dobrodošli. Tremo se čuo tako najbolje, najsigurnije. Hajde onda ništa, Tijana Bogićević, prva pesma. Devojka studira žurnalistiku, završila srednju muzičku. Za samo jedan dan i noć nama desilo se sve. I padale su maske tako brzo kao nikad pre. Privlačila se tela pogledi i svijali do dna. Sa mnom ti si bio ti, a ja sam bila ja. Al ne može na silu ništa, ja još uvek učim to. Jer prokleto me vučeš, ja bih uvek s tobom ponovo. I danju kažem neću, noću ipak prevari me sad. Da ovo s tobom ljubav je, bar zato što je stalno rad. Ako ne ide nam da smo par, ako ne ide nam da smo tajna bar, veruj mi da ostaje nam samo jedna stvar. Pa hajde onda ništa da ne budemo, hajde onda ništa da ne delimo, ja sve više to. Sa tobom klizim na dno, pa hajde ipak ništa da ne budemo, da ne budemo. Hvala Adna, čuli smo je. E sad idemo malo od Splita do Beograda. Možemo i preko Sarajeva i tako god. Viktorija, jel? Pesma koja je nastala mnogo, mnogo pre nego što je Adna rođena. Da. Tvoje su usne ukusne, tvoje su usne bile ukusne. Naše su pesme žalosne, naše su pesme bile žalosne. Jedna žena kao čaša razbijena. Oči, nećeš spavati, jer ćeš samo mene sanjati. Oči, nećeš spavati, jer ćeš samo mene sanjati. Za sada jedan glas u igri, Viki Miljković koja i igra uz to. Da se nadamo drugima nekim. Ostala je jedna žena kao čaša razbijena. Ove noći nećeš spavati, jer ćeš samo mene sanjati. Nedostaje još dva. Ove noći nećeš spavati, jer ćeš samo mene sanjati. Četiri, pet! Pet! Ima! Ima! Aplauz, tri, ima. Dva, pet! Sasvim dovoljno za ovu devojku. Zoveš se Adna, dolaziš iz Sarajeva, Bosna i Hercegovina. Dobro nam došla. Nemam podatak za prezime. Kaži nam ti. Adna. Svrak. Adna Svrak. Adna Svraka. Da. A bilo je Sivota, Šivota, šta? Da, jest.
Svuda. Greška. Pa nisam bila sigurna, nisam tela ove. Dobro, znači ustanovili dobro smo prezime, da ćeš biti u takmičenju. Ne znamo još sa kim ćeš sarađivati, ali drago nam je da ćemo ti priliku da te upoznamo iz kruga u krug. Dobro, idemo u backstage da vidimo, verovatno su ti roditelji tu, ako... Jeste, ne, nekako, još, da. Jedan, još jedan srčani ovde izražaj. Tata gleda, ne zna gde je, još uvek mama sa očima spunih pa, suza. Da. Da, da. Ponosi na ćerku, studira naravno, žurnalistiku, naravno, završila naravno. Srednju muzičku. Jeste, jeste. Da, je voli da peva. I dalje nemojte pitat, ne znamo šta ćemo pričat. Dovoljno je ovo što smo vidjeli. Dobro. Čekajte, došli ste iz Sarajeva, je li tako? Vogošća, Vogošća, da. A, Vogošća, da. Vogošća, da. Tata, a odakle to prezime Svraka? Mislim, kao prezime je toliko pamtljivo. Ja znam, kad pomenete Bora Drljača, Mile Kitić i tako dalje, to su prezimena koja, ako neko zna da peva, toliko su pamtljiva da jednostavno, pa Čukteraš, pa evo i Karleuša, to su sve čudna prezimena, zato vas pitam to. A naše prezime iz Istočne Bosne, mi smo tamo u Istočnoj Bosni. Aha. Pod Rudu. Aha. Jeste. Ima sportista sa tim prezimenom ima, i tako dalje. A korijen prezimena je potekao iz, davno iz Splita tamo. Ne tako je, korijen. Dalmacije. Aha, Dalmacije. Iz Dalmacije. Dobro, super, Adna. Kako si, Adna? Dobro, vi? Ali bila je trema. Malo. Da ne kažem, da, da, dobro. Vidi, imaš pet mogućnosti. Tu ti je Mili, tu je Snežana, tu je Ceca, tu je Đole i tu je Viki. Izvoli, biraj. Biram Đurđe David. Tako rekao, tiho i skromno. Adna, ja kad sam te čuo u prvoj pesmi, to sam prepisao tremi, a onda sam čuo drugu pesmu i... Zadržavam se na tome da je ovo samo podrška, bez ljutnje, molim te. Dobro, idemo poverenje. Drugi pokušaj. Imaš još mogućnosti, tako da, Mili? Slobodno. Mili. Adna, znaš šta moram ti kažem? Što? Ti imaš, izgledaš šta? Fantastično. Hvala. I imaš... A nije. Imaš energiju u glasu, ali ga ne kontrolišeš. Tako je. I gledaj, ja kao mentor... nisam siguran da sam najbolji za tebe, ali mislim da ima od ovih, mislim da ima neko ko između tako folk i ovaj, ove muzike i toga što mislim da bi ti malo trebalo da nagneš ka hitovima. I mislim da je bolje da te uzme neko drugi. Ja imam ideju, a ti probaj da pogodiš. Idemo, treći pokušaj. Dobro, Mili, hvala. Da? Slobodno. Halo, ali nastavljam. Viki Miljković. Jo, tako je. Da publika tako kaže. Da. A samo ti kažem, izgubila bi ugovor da te nije uzela. Tako da. Šali se, Mili. Adna, a šta ti još pevaš? Da li je samo ovo neka, da kažemo, da li je samo pa, ova vrsta? Šta još? Ajde, daj mi još neki. Pa pevati... Pjevam i narodnjake i zabavnu muziku, klasičnu zabavnu muziku. Toto, može se radi s njom. Dobro, a jel radiš negde? Ne. Još ne radiš? Ne, ne. Ima 20 godina, da. Završila si srednju muzičku? Da. Dalje nisi upisala ništa, akademiju? Nisam. Žurnalistku studiram trenutno. Žurnalist? Da, da. Uzimam te. Super! Bravo! Tako je, Viki. Da, ja verujem da ćete stvarno, Violeta, imati mnogo toga da pričate o muzici pre svega, da se družite i da ćete doći do one prave kombinacije za... Pa, ja ne vidim nju u ovoj muzici. Opet, mislim, kažem, možda ja grešim, zato sam je i pitala. Ja mislim da ona treba da iskorači, da napravi neki novi korak i da se malo pomeri. Ona je po meni originalna, specifična i mislim da može mnogo više od ovoga u čemu se sada nalazi. Čemu se ona možda... Mislim, ti se osjećaš konforno u ovome, ali mislim da trebaš malo da izađeš iz zone konfora i da ćeš biti još bolje. Vidit ćeš da će te Adna iznenaditi. Mislim, znam devojku prema tome, da. Znam da će to biti kako treba. Ajde, Adna, neke sa srećom hvala u drugom tebi. Kraju. Da, uspela si, to je ono što je najvažnije. I bilo bi divno da i naredni kandidati odu kući sa mentorom, kako god to zvučalo, ali zaista verujem da će to od narednog kruga biti sve mnogo, mnogo bolje, zato su oni tu. Nastavljamo sa muzikom, aplauz podrške i odmah krećemo.